Voditeljka je zbog iznenadne situacije rešila da prekine emitovanje emisije, neočekivana, ali preslatka situacija dogodila se tokom jutarnjeg programa kada je u studio nenadano ušetao pas, potpuno zbunivši Jovanu Jeremić usred emisije uživo. Iako je u prvom trenutku zastala i iznenađeno reagovala, voditeljka se odmah raznežila i počela da se maži sa četvoronožnim gostom. Hoćeš sa mnom da vodiš emisiju? Ugasite muziku, uplašili ste mi psa, daj mi šapu, on je gospodin čovek. Ne znam iz kog je studija, ako ga neko traži da znate da je kod mene, našalila se Jovana, dok se pas mirno šetkao oko nje. Voditeljka je nastavila da razgovara sa svojim iznenadnim gostom, kroz osmeh komentarišući: znam da ti hoćeš samo da se maziš, mene obožavaju psi i mačke, daj da idem da radim, hoće da me kazni, neko ne radim. Daj još jednom šapu da se pozdravimo i ja ću posle da dođem da te mazim, rekla Jovana, dodajući da je odrasla okružena životinjama.